I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak integral od koren iz x dx. Ovaj integral ću napisati u jednostavnijem obliku da je to integral od x na jednu polovinu dx. Kao što se sjećate, vi možete da pišete u matematici ili koren iz x ili x na jednu polovinu. Ova jedna polovina eksponentu je drugi način za pisanje ovog korena. To je sada dalje jednako. U ovom zadatku, da bismo rešili ovaj integral, koristit ćemo formulu integral od x na alfa dx, i to će biti jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus c. Dakle, kada imate ovako x na jednu polovinu, mi ćemo posmatrati ovu formulu i uzimat ćemo da nam je alfa jedna polovina i svuda gde vidimo alfu ovde stavljat ćemo jednu polovinu. Dakle, to će dalje biti jednako. Stavit ćemo razlomačku crtu, x na alfa smo rekli da je jedna polovina, znači bit će x na jednu polovinu pa plus 1 kroz opet jedna polovina plus 1. I plus konstanta c. To je sada dalje jednako, nastavit ću opišem ovde ispod, x na jednu polovinu plus, a ovu jedinicu ću napisati u obliku razlomka kao 1 kroz 1 kroz, to isto ćemo raditi dole, dakle 1 plus 1 kroz 1 kroz 1 plus konstanta c, to je sada dalje jednako. Ovde da bismo sabrali ova dva razlomka, moramo da ih dovedemo na zajednički, dakle proširujemo ovu jednu jedninu sa 2, da bismo imenicu imali dvojku, to isto radimo i dole i dobijemo da je to x na jednu polovinu plus dve polovine kroz jedna polovina plus dve polovine i plus konstanta c. To je sada dalje jednako x na jedna polovina plus dve polovine, sabiramo jedinicu i dvojku, to je trojka, a ovo kroz dva prepisujemo. I ovdje imamo također jedna polovina plus dve polovine, to je opet tri polovine i plus konstanta c. Sljedeća stvar koju želimo da uradimo u ovom zadatku je da ovo dole što nam se nalazi u imenicu razlomka, da ga podignemo gore. I to podižete gore tako što napišete njegovu recipročnu vrednost, odnosno više neće biti tri polovine nego će biti dve trećine ako smo ga podigli gore da budu pravicu razlomka i ostaće nam gore x na 3 polovine, a dole bi ostala i da kažemo tako jedinica, znači kroz 1, ali tu jedinicu i ne moramo pišemo pošto već ovo kad smo podigli ostala jedinica, nema potrebe, ništa se piše, plus c, ajde ja ću opet napisati ovako, dakle 2 trećine x na 3 polovine plus c da bude lepši zapis. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Vidimo se u narednom videu. Obavezno zapamtite ovu formulu i vežbajte zadatke sa njom i učite da ju upotrebljavate prilikom rešavanja zadataka. Pozdrav i sve najbolje.